Nakon što je MC Stojan objavio pesmu Udahni duboko, koja broji milionske preglede na YouTube-u, pojavilo se dosta negativnih komentara u kojima se tvrdi da je ukrao pesmu Super sredstvo Đoleta Đoganija. Proći će i njegovo vreme, pa ni pesma La Miami nije original. Pesmu je uzeo od Florina Salama, čak ima i isti naziv i isti refren. To je ta njegova teleća glava, a umesto ruku su mu papci. Sam je to rekao za sebe u svoje pesmi. Šta da kažem kada nije prvi put? Moji klinci koji sve prate su mi javili da reagujem da je ukrao pesmu Super sredstvo, ali kako da reagujem kada čovek sve krade, rekao je Đole Đogani.